ošišao vehabije koji po verskoj tradiciji muslimana nose brade i u zatvoru su dozvoljene brade po novom ziksu, ali moraju biti uredne, čiste, mislim. Da. A oni, mislim, vehabije nose brade koje su malo duže, ali su uredne i čiste. Sigurno. Kupiti sirćetu kiselinu. On je meni lično pričao da ima 4 stana u Beogradu, da ima 2 kuće u Požarevcu. Normalno, znao sam da vodi, da vozi Audi 6, ovaj novi model. Znači, on je vozio najbolji auto od nas 500 radnika zabele. Roviću, Alfa i Omega, čovjek koji se pita u zabeli, najviše je Aleksandar Simović. Da sam osuđenom licu naredio da mi nađe jednu cigaretu, jer mi je bilo nestalo, redaru u karantinu, pa makar je i ukrao od oca Amsterdama, koji je inače nepušač. Ne znam kako mogu znam jednu ukrade cigaretu od oca Amsterdama koji ne puši. Dobrodošli na kanal Fighter. Naš današnji gost je gospodin Bruno Dobrić, bivši vaspitač i socijalni radnik u kazneno-popravnom zavodu Požarevac, vama poznati kao Zabela. Dobar dan, gospodine Dobriću. Dobar dan, gospodine Dobrić. Predlažem, a i tako smo nešto razgovarali pripremajući se za ovu emisiju, da u ovoj emisiji pričamo o dve teme. Prva je tema ona o kojoj se inače ne priča. Jedna tema o kojoj mediji ne pišu, ali je vrlo prisutna među zidinama u Zabeli, među građanima Požarevca. A druga tema ćete biti vi i vaš slučaj koji je više nego karakterističan i koji ilustruje možda i prvu priču, ali vi ćete doći do tih. Doćemo zajedno do nekih zaključaka. Elem, u poslednjih godinu i po dana desile su se 3 iznenadne smrti zapovednika u Zabeli bitnih ljudi. 3 čoveka crnele simbolike imale su po 43 godine. U naponu ljudske, fizičke snage, u naponu karijere, iznenada su izgubili život. Pre godinu i po dana preminuo je Goran Nenadović, bivši načelnik posebnog odeljenja, kako se to kaže, službe obezbeđenja, koji je 11 godina obavljao tu funkciju. Preminuo je u dobrom raspoloženju toga dana, u teretani, srčani udar ili šta već. U naponu snage desilo se šta se desilo. 3. maja ove godine, baš na dan kad se desilo i monstruozan zločin u Ribnikaru, izvršio je samoubistvo esencijom sirćetne kiseline Darko Antić, takođe 43 godine, čovek u naponu snage i karijere, čovek za koga se očekivalo da će zameniti preminulog Nenadovića. A on 2 meseca inače pre toga preminuo je i Aleksandar Arsović. Takođe, za mnoge... Komandir. Za mnoge, po čudnim okolnostima u smislu, na putu bez krivina, on je skrenuo, udario u jedino drvo. Da li je bio žrtva mobinga, stresa, o tome ćemo da razgovaramo. Jer možemo da krenemo onda od Gorana Nenadovića, koji je bio, eto, i se to kaže služba obezbeđenja i koliko je to bitna služba koju on 11 godina vodio? Da, on je bio ne samo načelnik specijalnog odeljenja tamo gde su Legija, Zvezdan Jovanović i ostali, nego je bio načelnik i celokupne i Zabele, načelnik obezbeđenja i kruga i specijalnog odeljenja, znači imao velike ingerencije. I ne znam šta ste trebali me pitati. Goran Nenadović, jer možete u stvari da bi gledalci shvatili kad kažemo Zabela, kad kažemo KPZ Požarevac, kako se on deli da bi shvatili koja je bila tada njegova uloga? Ne znaju svi naši gledalci, znaju da je Zabela drugi najveći zatvor u Srbiji, je li tako? Ne. Zabela je najveći. Jedini strogo zatvoreni tip, strogo zatvoreni zatvor u Srbiji je Zabela. On je strožiji
odiša i Srepske Mitrovice. Mislim, da više, centralni zatvor. Znači, da vrhu piramide, nema kakvi centralni zatvor, ima status okružnog zatvora. Aha. To je već ispod Niša i, dozvolite. Znači, aha, jedini strogo zatvoreni zatvor u Srbiji je Zabra, znači najstrožiji i najbolje obezbeđenje, najviši nivo obezbeđenja. Tu se izdržavaju kazne do 40 godina. Od 3 do 40. Mm-hmm. Niš, KPZ Niš i KPZ Srpska Mitrovica imaju status poluotvorenog zatvora ili zavoda. Gde? Strogo zatvorenog, poluotvorenog. Gde se izdržavaju kazne od 3 do 20 obično godina, ali imaju nekih do 40, jer nemaju, Zabela nema kapacitete sve da primi. Pa joj da šaljemo u Mitrovicu. Ali koja je površina? Ili kako je ona podeljena, Zabela? Evo sad ću vam reći. Zabela ima tri segmenta. To je otvoreno odeljenje, gde osuđena lica izdržavaju kaznu pri kraju, kad su već kazne, bez nadzora, bez prepreka. Znači, na primjer, čuvaju, imamo, na primjer, farmu ovaca, farmu goveda, farmu svinja, oni tu spavaju, u blizini štala ima objekat, po noći, kako se zove, obilaze, hrane, stoku i šta ti ja znam. Znači, to se zove otvoreno odeljenje gde nema ni prepreke, ni stražara. Toliko su, znači, napredovali u resocijalizaciji da nema više potrebe da se čuvaju. E, drugi deo Zabele je poluotvoreno odeljenje. Znači, ovo je bilo otvoreno. Poluotvoreno odeljenje, takođe su to zovu isto slobodnjaci. Mada su ovi slobodnjaci koji su otvoreno. I oni isto rade na ekonomiji bez prisutstva stražara. Ili jedan stražar, njih 30 radi, sade paprike, beru šta ja znam, paradajz, brinu se. Mislim, rade te poljoprivredne poslove. Znači, Zabela ima farmu pilića, farmu ovaca, farmu goveda, farbu svinja i 100 hektara obradive zemlje. Ekonomije koje zatvor ubira plodove sa tih njiva i, ajde kažemo, veliki deo potreba za ishranu osuđenih lica se proizvodi na imanju koje pripada KPZ Zabela. E sad, što je poluotvoreno, vraćamo se, znači, idemo ka krugu. Onda sad dolazi taj krug. To se zove zatvoreno odeljenje. To su, znači, tamo unutra je 6 paviljona koji su organizovani, najpribližnije bi to gledalcima dočarao kao kasarski sistem izdržavanja kazne. Imaju, na primjer, zgrade su sa 4 krila, imaju 4 TV sale gde borave oni preko dana koji ne rade i u ovim spavonama su 10, 20 ili 40. Tako, ja sam bio u vojci gde je bilo 40 ljudi u spavoni, 20 kreveta na sprat. Tako i ovde isto. To je, znači, zatvoreni deo odeljenja i sedmi paviljon, to je taj čuveni sedmi paviljon koji služi za izdvajanje ljudi koji konstantno krše kućni red, koji se drogiraju ili se tuku ili šta ja znam, seku sami sebe. Znači, to je odeljenje pojačanog nadzora gde su ćelije, nisu samice, jesu i samice za kazne, i postoji kazna samice kad ga vaspitač predloži, za, na primjer, 5 dana samica, ja upravi to od obris, 5 dana je sam, s tim što ima sat vremena šetnje, ili 2 sata. E, u sedmom paviljonu se, znači, izdvajaju oni koji prave probleme, ili oni koji su došli, a već znamo da su problemi. Znači, ta stara imena koja su ih bila u Zabeli, ili su, ajde kažemo, zvučna imena, sa Beogradskog ili, ne znam, Kraljevačko-Novosadskog, Kragovečkog asfalta, povratnici za koje znamo da jednostavno ne mogu da funkcionišu u većoj grupi i onda su, znači, u vam u sedmog gde je obično 2, 3 ili 4 čoveka. Znači, najmanje 2, 3, 4 čoveka u spavovanju u toj sobi. I gde je u toj hijerarhiji bio Goran Nenadović? On je bio, znači, i načelnik i kruga, i poluotvorenog, i specijalnog zatvora koji se zove popularno... Znači, pri samom vrhu, je li tako? Koji se zove popularno... Mislim da je Alcatraz, a nova padinska skela se zove Pentagon. Dobro. Kod osuđenika, ne zvanično. Kako ste vi doživljavali, vi ste tamo radili skoro 15 godina, u stvari hvala neka 3 meseca o kojima ćemo pričati. Kako ste vi doživljavali Gorana Nenadovića? Gde je bila tajna tog njegovog dugog obavljanja i kako je on došao u situaciju da premine? Pa ja sam u Zabelu došao 2005. po konkursu, bio raspisan konkurs za 11 vaspitača
i jednog socijalnog radnika. Tako da ja sam mogao da radim dva posla u Zambeli. Da budem socijalni radnik, to je poseban referat, ali je samo jedan, i da budem vaspitač. I bio sam i to i to. I ja sam došao, znači, 2005. po konkursu gde su primili mene samo zbog toga što sam muškarac. Bez ikakve veze i bez ikakvih normalno, ajde kažemo, drugih sredstava koja se koriste za zapošljenje. Imao sam sreće, bilo se prijavilo 10 žena, ja sam bio muškarac, i primili su mene i jednu, koja je sad u stvari i danas radi, vaspitačicu koja je završila defektološki fakultet, znači FASPER, specijalni pedagog, Anđela Antić, zvana Đina. Ona je šef vaspitača, trenutno zamenica načelnika prevaspitne službe Milena Veselinovića. Nas dvoje smo primili 10. Počeli smo da radimo 10. februara 2005. A tog dana je bio njen rođendan. To je što je interesant. A znači, odlično znate, od 2010. E, on je došao, znači, mnogo kasnije. Da, 2010. je on postao načelnik. Da. Došao je, on je bio, pre toga je radio, kako se zove, u Nišu, u centru za obuku stražara, i bio je instruktor. I svi koji su prošli tu školu, to što je, on je, šta ja znam, učio i kako oružje se rasprava, kako se puca, i te, kako se, tehnike, korištenja tehnike, i borbene tehnike, i odbrbene, kako se vladati čoveka, i tako dalje. Znači, on je došao odatle, i od direktora, mesto načelnika, ili prethodni načelnik, Ljubojević, koji je, poreklom iz Krajine, bio je, ajde kažemo, zapovednik zagrebačkog zatvora, zatvora u Zagrebu, on je otišao u penziju, čovek koji je briljantno završio karijeru, 35 godina u zatvoru, znači sa beneficijom ima preko 40. Da. I onda je Nenavić došao, kao mlad, koliko je tad imao godina, tad je, znači, pre 30 i... Pa da. Inače, završio DIF u Nišu. On je DIF-ovac, profesor fizičke kulture. Znači, spreman čovek. Da, apsolutno spreman. Jedini porok koji imao, to su bili cigarete, i to mnogo ljudi ne zna, on je propušio tek kad je došao. On je došao kao nepušač, nije pušio cigarete. Ali posla zbog stresa, zbog koga je posla, zbog svega toga, je počeo da puši. Eto to. Koliko vas je iznenadilo to da on dobije srčani udar? Nije vam delovao, ba svi kažu, bio je ono raspoložen. Samo da se vratim, što bi rekli, digresija, ne volim pričali. I onda je normalno, on kad je došao, njega su obaveštavali, moraju neko da ga informiše, kakav je ovaj, ko je ovaj, vaspitača, nema mnogo, 15. I onda je meni zapala ta, kako se zove, čast, pod navodnicima, da ja budem osumnjičen, da ja primam mito, da ja šurujem sa, šta ja znam, zemunskim klanom, da ja šurujem sa vehabijama, da je prenosim informacije. Jednostavno, straža je označila mene kod njega. Njemu je rekao da sam ja sve to, sklon mitu, šta ja znam. A šurujete zato što ste iz Novog Pazara? Ne bih, ne samo s vehabijama, nego i sa zemunskom klanom, i sa Legijom, i sa, nevam pojma, i osom Amsterdamom, i sa, znači, sa svim tim imenima, ja im kao dajem informacije, ja im nosim mobilne, ja im sređujem pakete, ja sam taj, što je nemoguće. Jer sve stvari tamo potpisuju upravnik. Ja mogu da predložim, ali upravnik odlučuje da li će neko dobiti posetu, vikend ili paket. A Nenadović je poverovao u te priče? Da, on je poverovao, a da nikad nije ni pričao sa mnom. Znači, on je na blanko sve to poverovao. I ja sam se trudio tih 10 godina koliko smo radili posle toga zajedno, da se na neki način operem, da mu dokažem da to nije tako, ali nisam uspeo. 3 puta me suspendovao. Ovo je 3. put, sad kad sam dobio otkaz. U stvari, sad je ovaj, ne, 2 puta, on je preminuo, pa je suspenzija bila inicirana od strane Milena Veselinovića, mog prijatelja, sadašnjeg načelnika prevaspitne službe, i upravnika. Znači, 2 puta mene Nenadovića. On je imao i obezbeđenje. Predložio da se suspenduje upravnika, on je dao predlog. On je imao obezbeđenje, postoji priča da ste vi čak, da kažem sad i ja ovako, zaslužni, što on imao obezbeđenje 2 pripadnika žandarmerije. Kada je na silu
ošišao vehabije koji po verskoj tradiciji muslimana nose brade i u zatvoru su dozvoljene brade po novom ziksu, ali moraju biti uredne, čiste, mislim. Da. A oni, mislim, vehabije nose brade koje su malo duže, ali su uredne i čiste. Sigurno. I onda je on naredio svojim komandirima, nadzornicima i stražarima, što je stražarima, da im kažu da se obriju. Oni su to odbili, bilo ih je 7. I onda su i na silu, uzeli su mašine i na silu su i obrijali. Što je, mislim, bilo kršenje zakona. I posle toga njemu počinju da stižu prijetnje sa područja opštine Novi Pazar, telefonske poruke preko mobilnog. I on to odlazi u MUP normalno na prijavi, u Požarevac. I oni utvrde lokaciju da je Novi Pazar. I pitaju njega, ko bi mogao da bude? On odgovara, samo Bruno. Samo Bruno Dobić je sposoban za tako nešto, ovaj njegov obaz. I onda ga u policiji, pošto mi znaju i mene u policiji, mnogo poznanih i prijatelja, i inspektora i ovih koji nose uniformu, oni su ga ubeđivali da to baš nije tako. Međutim, on je insistirao da sam ja taj. Pratili su mi normalno, ste imali mobil i ništa nisu tu našli. I on je dobio 2 telohranitelja zbog toga, a nešto su mu pretili vehabije. Moguće da nisu, a moguće da jesu. Njihove porodice. Oni su išli stalno uz njega u civilu. Da, onda je posle toga, posle nekog godina, samo jedan. Jer sam vidio da nema potrebe. Jer grad je Požarevac mali, svi ga znaju, ko će njega da napadne u Beogradu, u Požarevcu. Tako da je hrvostao jedan telohranitelj, samo u civilu i žandarmerije normalno. Da. Ali Goran Nenadović nije bio popularan među zatvorenicima, čak imamo ovu knjigu Kalinića. Njega su i advokati, oni koji su zastupali Milorada Ulemeka Legiju, Zvezdana Jovanovića, Simoviće, Kalinića, optuživali da je on vršio neki pritisak na njih i nije bio... Nenadović je igrao neku igru. Samo ovako. Bar tako? Samo ovako. Nije igrao igru, ja ni dugo nisam znao da je on član ove komisije za ispitivanje ubistva Ćuruvije i možda još nekih ubistava. Još nekih ubistava je bio član te komisije. Znači, on je imao, nesumnjivo da je imao pravo da razgovara i sa Kristijanom i sa Kalinićom, ne da i sleđuje, nego da razgovara. Razumete? Znači, i sa Jocom Amsterdamom, i on je to i radio. E sad, druga je stvar što je radio to na, ajde kažemo, ne baš dobar način, malo sa visine, gdje je Kristijan rekao da kad sam ušao kod njega nisam ga vidio od dima, zamolio sam ga da prestane da puši, on je teo, i odmah su došli u konflikt. E, ovaj Kalinić je rekao šta je rekao, i šta da pričamo dalje? Dovoljni su njih dvojice. Joca Amsterdam nikad ništa nije rekao kod njega, zato što sam se najviše vremena proveo sa Jocom Amsterdam, jer je radio u krugu kao šef ovih kafe kuvara u karantinu, inače, odseku za ispitivanje ličnosti, a ja sam radio tamo kao socijalni radnik, isto u tom delu zavoda. Joca nikad nije ništa rekao ručno za Nenadovića. Dok ove dvojice su rekli javno, ništa rekao kod mene. Ali Joca kod mene nikad nije rekao. Advokati su često pričali. Znači, kod mene nikad nije rekao nešto loše. Recite mi, je li urađena obdukcija nakon smrti, iznenadne smrti Nenadovića? Ja sam mogu da, pošto nisam tamo već godinu dana, dobio sam otkaz, mada imam, ajde kažem, 29 godina i 9 meseci staža, treba mi još 3 meseca. 3 meseca do penzije, o to ćemo posebno. Da. Ipak je mlad čovek. Šta je pokazala obdukcija? Da, ja sam čuo, znači ovo nisu sigurni podaci, ja sam čuo da je došlo do infarkta pluća. I nisam nikad čuo za tako nešto da postoji i taj infarkt pluća, jednostavno kad su ga otvorili pluća, nije bilo pluća. Maltare su eksplodirala pluća, da li sam od čega. Priča se da je koristio, da je primio 2 vakcine i da je primio, u stvari 3, 2 ove i onda i treća je ta booster valjda bila, famozna od koje je valjda i Muftija Zukorlić preminuo, isti slučaj je bio. I oni su umrli 2-3 dana razlike vremenske. Da.
Pa nije to popularno pričati, ali, zato što je zbog te teorije uhapšen najpopularniji požarevački ja portal. Ja sam rekao priča. Da. Da, znači da. Ja nemam, oni uredi su sigurne informacije. TK News je uhapšen. Znači ja sam čuo, ali ne mora da je tačno. Da. Uglavnom obdukcijom je utvrđeno, ni to nije, ne mora da bude tačno, da je doživio infarkt pluća, ne miokarda srca, nego pluća. Dobro. Pošto smo izbegli optužnicu i da budemo uhapšeni, Dragan, svi, kad, nakon te iznenade smrti Gorana Nenadovića, očekivalo se, vi mi potvrdite, tako, ja sad imam ta saznanja, očekivalo se da najperspektivniji čovjek u naletu karijere, životne snage, svega, Darko Antić bude novi Nenadović. Posle godinu i nešto, u stvari 3. maja, Darko Antić 3. maja izvršava samoubistvo esencijem sirćetne kiseline. Pronašao ga inače sin u automobilu, kupio je u prodavnici sirćetnu kiselinu. Još jedna, sad verovatno i veća misterija. Zašto bi neko u naponu karijere, vi imate sigurno, popio sirćetnu kiselinu, bio je materijalno dobrostojeći, je li tako? Tako je. Išao je napred, šta se desilo? Kako se to tumači? Greška je ovo što ste rekli, da je on trebao da bude zamjenik Nenadovića. Pričalo se, ja sam rekao. To je greška. Aha. Znači nije se nikad pričalo da bude on. Nikad nije bio u kombinaciji. Možda je bio u kombinaciji, ali nije bio blizu da bude. Brzo je napredovo. Samo polako. Znači, zamjenik Nenadovića je bio Janko Stanišić i po logici stvari on je trebalo i on je postavljen za na mesto Nenadovića, znači dve funkcije, načinog obezbeđenja specijalnog zatvora i načinog obezbeđenja zabele, celog kruga, celog sistema. E, on je poreklom iz Crne Gore, završio je vojnu akademiju i, kada kažem, vrlo korektan čovek, što se mene tiče, ja nisam imao nikakvih primedbi na njegov rad, u vezi mene, a ne u vezi osuđenika. Imali smo, ajde kažemo, dobar i korektan odnos, što se za Antića nam bi moglo reći. Antić je sad bio njegov zamjenik. Znači, ako kad je Nenadović preminuo, ja ako Stanišić preuzima što je okej, kao zamjenik, a Antić postaje zamjenik Stanišiću. Stanišiću, dobro. I sad je Stanišić, kako se kaže, ajde, preuzeo, nasledio taj strogi sistem prema svojim radnicima, prema stražarima, odnosno komandirima. Bio veoma strog. Tu su mnoge suspenzije i sad su aktuelne te nekoliko ljudi suspendovane. Davanje otkaza, znači stražarima, ne govorimo o vaspitačima. Odkažnjavanje novčano od 3 meseca po 30% do 6 meseci po 30% od plate, što je ogromno. Da, ako je plata, na primjer, 80.000 stražaru sa prekovremenim radom, onda kažem 25.000 mesečno. 6 meseci to je 200.000. Da, da, da. Bio veoma strog i onda je Antića je dosta on, kako se kaže, ajde kažem, ne zloupotrebljavao, nego ga je očekivao od njega, dao mu je zadatke, kako se kaže, koje je očigledno želeo, znači voleo je taj posao, da izvrši i da reši, šta ja znam, neka istraživanja, mada ne znam šta se u jednom zatvoru može istraživati, te informacije su obično da li ulazi droga, da li ulazi tablete, da li ulaze mobilni. Eto to. I ko unosi? Znači, ne bi to da su suđenici ili civilna lica. To može da istražuje. Eto, zamjenik zapovednika, nadzornici i načelnik službe obezbeđenja. Da bi sprečio. Znači, sve imao legalno i okej. Međutim, šta se desilo? Sad da preskočimo, da se tu mnogo ne zadržavamo. Ja sam čuo nezvanično, znači ovo nije zvanično, da ga je, da su došli u neki, ajde kažemo, sukob, gde ga je Janko Stanišić premestio na radno mesto ne nižeg, nego najnižeg ranga što se tiče čina zapovednika. Znači on je premešten u vatrogasno, da bude šef vatrogasnog odeljenja, znači nije zapovednik tamo, nego je šef. To je znači niza funkcija. Gde su tu osuđenici koji
gledaju da nešto nešto ne zapali, šete u tri smene, da li me razumete. Ko ono u vojsci, požarni, što se zvao. Eto, to je poluotvarno odeljenje. E sad, posle toga je on izvršio za ubistvo. I dalje, ja ne znam da li gledaocima Fajtera, i dalje imaš dobru porodicu, materijalno si obezbeđen, sad malo si pao, kupiti sirćetnu kiselinu. On je meni lično pričao da ima 4 stana u Beogradu, da ima 2 kuće u Požarevcu. Normalno, znao sam da vodi, da vozi Audi 6, ovaj novi model. Znači, on je vozio najbolji auto od nas 500 radnika Zabele i bio je materijal jedan od najimućnijih ljudi. I legalno zarađeni novce mi kupite stanove, jer mu je otac radio u Švajcarskoj, on je radio, imao imanje svoje na poljoprivredu, veoma vreda dečko. Znači, dečko je bio hiperaktivan. Redan, u svakom smislu. Imao je dobru porodicu, dobar brak, gde su sve bilo na izgled ok. Šta je mogao da bude uzrok toga da on digne ruku na sebe? To nikom nije jasno. Meni, na primjer, nije. Da li je to taj premeštaj sa mesta zamenika zapovednika na mesto šefa vatrogasnog? Ja ne znam. Ali vam delo je to ubedljivo? Da zbog tog premeštaja, pa ja mislim da čovek tog bogatstva, napona, karijere, ja 43 da godine, da kupiti u prodavnicu sirćetnu kiselinu i popiti odmah u kolima i umreti u najtežim mukama. Da. Mislim da ne, ali nema drugih razloga. Nema drugih razloga. I taj slučaj uopšte nije ni, kako se kaže, nije ni rešava, da što je tu neko ispitao. A šta pričaju zašto kolege? I su i kolege zbunjene. Da, nisam tamo već godinu dana, da, ali u telefonskim razgovorima, znači to nije moje mišljenje. Dobro. Kažu da je okidač bio taj premeštaj u to vatrogasno odeljenje i degradiranje njega kao osobe, kao ličnosti, kao radnika koji je stvarno radio, kako se kaže, najbolje što je mogao. Ja mogu da ga pohvalim, mada smo bili u sukobu, radio je svoj posao najbolje što je mogao. Izgarao je. Izgarao je. Moguće i to da bude okidač. To čuveno sagorevanje na poslu. Čovjek sa gori i ne može više da postigne, a hoće, i onda se overi, što bi se reklo. Da, ali prosto je, eto, ostaće znači ipak enigma da... Da, nikako zvaničnog izvještaja nema da se kaže izvršio zbog toga i toga. Da. Niko se nije bavio s tim. Ipak je samoubistvo jedna vrsta, ajde kažemo, zločin. Ajde, ne znam kako to da nazovem. To zavređuje da se ispita ko je uzrok i šta je, u stvari, šta je uzrok da neko digne ruku na sebe. A ne znate da je u Zabili ipak pokrenuta neka ozbiljnija istraga? Ne. Šta može dovesti čoveka do toga? A ko da je pokrenuo? Ko da je pokrenuo? Pa nema ko? Znači, to treba policija da radi. Nije ingerencija Zabele i radnika Zabele. Svatate, ovog načelnika službe bezbednosti da ovo pokreće, ni upravnika. Nego treba da radi to inspektori MUP-a Požarevac. A oni to su radili, ubio se, kraj. To je bila istraga. Strašno. Zbog čega? Ne znamo. Ne znamo. Ipak čovek, da ne ponavljam sad svoje reči. Isto imao godine, rekli ste 3 puta kao Nenadović. 43 imaju sva trojica, evo i treći. 2 meseca pre Antića. Isto, i to kažu da je slučaj, školski primer mobinga, bilo čega, Aleksandar Arsović. On je bio, recite nam nešto o njemu i kako je on stradao? Aleksandar Arsović ili Arsić, nisam siguran, zvani Rsa, poznati kao Rsa. Znači, vi kad kažete tamo Aleksandar Arsović, pola stražara neće znati ko je to. A kad kažete Rsa, to je taj nadimak je poznat, po tim nadimakom je poznat. Eto, imao sam sreću da sam radio sa njim dok sam bio vaspitač prvog paviljona, kad je tek došao u službu, to je bilo, ne znam, davne 2011. ili možda i pre toga, 9. 10. I dečko je bio izuzetno fizički spreman, ali ne i psihički. Imao je ono što se kaže kratak fitil. Znači, u sekundi kad ga neki, kako se kaže, osuđenik iznervira, on je bio sklon da reaguje golim rukama, što je nedozvoljeno,
i često puta je bio suspendovan od strane tadašnjeg zapovednika Radovića i stavljan na, a nisu to teška radna mesta, na primjer taj bunker što se pominje, to je ponižavajuće radno mesto za sve, razumete? Kad ti provadite ceo dan, ne ceo dan, na bunker se radi 3 sata, pa se 3 spusti dole, pa se rade pakljeti, pa po 3 sata se radi. Eto, gro svog radnog staža proveo je na bunkeru. Znači, gde je bio samo osmatrač. Što je bilo daleko ispod njegovih ambicija? Da, on ne samo ambicija, nego on je bio izuzetno fizički spreman. Znači, on imao grama sala, trenirao je, kako se zove. Bio je, ajde, kažem, bio je talentovan i za borilačke veštine, ali je imao taj kratak fitnik, zato je dolazio u konflikt i sa osuđenicima, i sa nadzornicima, i sa zapovednikom Radovićem, i sa zamenikom zapovednika tadašnjim Jankom Stavnišićem, a sa dašnjim načinom. E sad oni su normalno preduzimali protiv njega, znači sankcije i kažnjavane novčano, i menjanje radnih mesta, i suspenzija, i šta ja znam. Ne znam koliko je to uticalo da se posumnja da je on izvršio samoubistvo, jer taj put Brežane Požarevac, u stvari to je Brežane od Požarevca daleko 5-6 kilometara, to je predgrađe, to nije samo. Ajde kažemo, najbliže selo, 5 kilometara, Izabela je 5 kilometara, od centra pa je gradsko područje. Put je seoski, ali asfaltni. Nema rupa, nema, put je odličan i nije tačno da ima jedno drvo, nego je šuma. A kad idete ka tim Brežanima? Ja ne znam iz kog pravca je išao, da li je išao iz pravca Brežana ka Požarevcu na posao ili se vraćao s posla, ne znam. Uglavnom, prosto je nemoguće da on, razumete, skrene ili krivina ili ne znam, kamer ili nešto i da se zakuca u drvo i na mesto ostane mrtav, na mesto ostane. Nije bio pijan, to zna. Obdukcija nije rađena. Samo je ostalo da nije bio pijan, da nije bio drugiran. Eto, to znam. Ponovo kažem, samo sam čuo. Ne, da znam sigurno. Prema što krenemo na slučaj Dobrić, koliko ima istine onom što sam ja čuo, da je Nenadovićev zamenik Janko Stanišić u stvari moćniji i od samog upravnika kompletne zabrane, da je najmoćniji čovek, da je on alfa i omega svega? Ne. Znači nije. Nije tačno, ipak je alfa i omega u Zabeli Aleksandar Simović. Zatvorenik iz Zemunskog klana. Tako je. Au, to bit ćemo posebno onda. Aha. Znači, poroviću, alfa i omega, čovjek koji se pita u Zabeli, najviše je Aleksandar Simović. A što se tiče Janka Stanišića, upravnika i načelnika prevaspitne službe Milana Veselovića, ja odgovorno tvrdim da se upravnik najviše tu pita. Ali više uticaja trenutno na njega ima Janko Stanišić. To me razumete. Znači, uticaja ima. Njegovi predlozi prolaze. Znači, upravnik njegove predloze usvaja i potpisuje. Upravnik je garant za rad zakonitosti da načelnici rade po zakonu. I svi, upravnik garantuje njegov potpis. Znači, sve odluke koje se donosi, donosi upravnik i potpisuje. A predlažu načelnici prevaspitne, Milan Veselinović i Janko Stanišić. Janko ne može nikog da suspenduje, ako upravnik protiv toga. Ako upravnik ne donese zaključak o suspenziji. Da me razumete, ipak je najmoćniji, ovo što sam rekao ponovo, najmoćniji čovjek je upravnik, malo se našalio, a na krugu, unutra, u krugu, od osuđenika, najmoćniji je, naravno, već sam rekao, Aleksandar Simović. Kad kažete formalno i najuticajniji je Dejan Novaković Zili. Da. To je upravnik i nije najuticajniji, nego on je njegov zakon. Dobro, on je politički, on je član glavnog odbora SNS. I on je i doktor pravnih nauka, i član glavnog odbora, i mnoge druge funkcije. I ja kažem za čoveka da radi svoj posao. On je tu već 10 godina i on je dugo. Dugo je ovaj... Da. E, sada... A samo ne znate ovo, znači, upravnik Zabele je nadređen svim okružnim zatvorima u Srbiji. Razumete? Šta to znači praktično? To koordinira radom.
Aha. Ne znam šta to znači, ali upravnik Zabele koordinira radom svih okružnih zatvora u Srbiji. Kojih? Svih. Svih, da, dobro. Svih. Uh-huh. Znači, okružni. Ali tu dolaze, po to idu i Sremska Mitrovica i Niš. E, to sam vas pitao, da. Mada, ajde kažemo, njih trojica koordiniraju, ali glavni je da je odgovorni. Odgovorno lice je upravnik Dejan Ovaković Zivi. To je, ljudi ne znaju, to je funkcija sa ogromnim ovlašćenjem i uticajem. Ogromni. Tako sad, da te priče, da je Janko Stanišić, Alfa Jebo, to nije da. Pa dobro, pričaju ljudi. Ne. Dobro. E sada, šta je to uradio gospodin Bruno Dobrić? Da 3 meseca pre sticanja prava na penziju, u kako ste to osinje gnezdo čačuli, da vi dobijete otkaz posle 15 godina rada, posle samo 3 meseca pred penziju. Šta ste vi to, gospodine Dobrić, uradili? Pa ja sam to već rekao. Sad je prošlo vreme. Ja sam već rekao kad, to u dvije. Da, zbog gledalaca fajtera... Da, ponovit ću, ali u najkraćem. Da. Kako se kaže, život je nepredvidiv i ljudi mogu da vas iznenade samo neprijatno. Meni je glavni, ja, koga ja ne sumnjičim, nego označavam, čovek koji je organizovao to, taj moj otkaz, suspenziju pa otkaz, je moj najbolji drug Milo Veselinović. Uh-huh. On je bio vaspitač, isto koji ja, specijalni pedagog sa defektološkog, i živjeli smo zajedno u samačkom hotelu 10 godina. Znači, svaki drugi dan smo išli u kafanu, ja nisam pio, on je pio, ja sam bio njegov lični vozač, telohranitelj, nekoga neko zna nešto, on nekog isprovocira, ja sam bio tu da to sprečim. Nikad se nije desilo da smo ušli u problem. Znači, 10 godina aktivno druženje, svaki drugi dan, kafana ili restoran, ne bih. Inače, poreklom sa Umke, roditelji smo živjeli u Umci, sad su pokojni, otac je bio direktor škole osnovne na Umci i profesor istorije po vokaciji, a majka bila učiteljica, a brat mu je završio građevinski fakultet, znači jedna, kažemo, intelektualna porodica sa srednjeg staleža. Posle toga, kad smo napustili taj samački, jer trebao da se sruši, 3 godine smo živjeli u istom stanu, da bi nam troškovi života bili manji. Nikad mu nisam uzvratio reč, nikad ga nisam opsovao, a normalno nikad ga nisam ni prodao, ono što bi se reklo, kad su kritične situacije u pitanju, uvek je mogao da se oslori na meni, da mu se čuvam leđe, ili ako ga neko ogovara, ili mu neko smešta, da mu kažem, jer u zatvoru ima i toga. I onda kad je postao načelnik, ja sam bio na bolovanju u Novom Pazaru, prvo je mene nazvao da mi kaže. Znači, ja nisam u Požarevcu, bio sam 3 meseca na bolovanju, on me zove, kaže, zašto ima novo, šta? Kaže, postao sam načelnik. I on je bio iznenađen. Znači, da su mu dali predlog, upravnik daje predlog, i on je prihvatio. Jer je tadašnji načelnik otišao u penziju. I on je dobio rešenje, kaže, ali sa rešenjem, Bruno. Znači, dobio rešenje da će 4 godine... Svi su bili VD. Ovi dvoje pre njega što je bilo, VD. Žene su bile. On je dobio rešenje. Znači, postavljenje 4 godine po PS-u način. E sad, obzirom da je tad Nenadović, kako se kaže, još bio živ, on me suspendovao u 2017. Nenadović zbog toga što sam se javno hvalio kod Joce Amsterdama i kod Dušana Panajotovića da sam osnovao novi sindikat ASNS, koji je predstavnik Ranka Savić. Ja sam osnovao, ali nisam imao članova. Tek sam ono bio, kako se kaže, u osnivanju. Poverenik. Da, poverenik. Poverenik. Da sam se hvalio kod Joce Amsterdama, kažu njegovi ovi nadzornici, napisali belešku, i kod Panajotović Dušana, poznati kao šefom bezbeđenja starog freestylera, i na taj način ih uznemirio. Ne razumijem kako ću ja da ih uznemirio, oni su me pitali što ima novo vaspitaču. Ja sam rekao, pa eto, ima novo da sam postao poverenik novog sindikata, asocijacije slobodnih i nezavisnih sindikata Srbije,
pa očekuje da mi upravnik nađe prostoriju, mora predsjednik ima prostoriju, kompjuter i telefon. To je zakonski. I to su predali Nedanović, ovaj upravniku i oni... Bilo je četiri stavke. Druga stavka, zbog čega sam suspendovan 2017. je ta što sam se ošišao kod zavodskog brice. Brice koji, frizera koji šiše samo osuđene lice. A radi tu u karantinu. I da ne bi išao do grada, 50 stepeni, bilo je toplo leto, 35 stepeni, ja sam se ošišao kod njega, to je bilo zabranjeno, ali su se šišali i nadzornici i stražari. Ono, prećutno. U Stebalovski ne bi samo malo, ono, Kosovo da se ne zdoji. I onda su dva nadzornika došli, napisali službenu belešku kako sam ja se šišao tamo i kako to nije u skladu s kućnim redom, to je druga. Treća stavka je bila ta da sam osuđenom licu naredio da mi nađe jednu cigaretu, jer mi je bilo nestalo, redaru u karantinu, pa makar je i ukrao od oca Amsterdama, koji je inače nepušač. Ne znam kako mogu znam jednu ukrade cigaretu od oca Amsterdama koji ne puši. Eto, zbog te tri stavke sam ja suspendovan 6,5 meseci, a kad ste suspendovani primate 50% ličnog dohodka i kad se završila disciplinska postupak, disciplinski postupak, ja sam kažnjen još sa 6 meseci 30% umanjenja od plate. Što bi je, ajde kažem, sam oštećen za 500.000 dinara. I ja sam izjavio žalbu u nezavisnoj komisiji Vlade Republike Srbije, odbili su žalbu, onda sam poveo upravni spor, tužio sam zatvor, da nisu izveli činjenice i dokaze kako treba, 2017. i taj spor je tek rešen 2022. Nekoliko dana pre nego što će Nenadović doživjeti infarkt pluća, ja sam dobio rešenje od Upravnog suda Kragujevac, kojim se poništava rešenje KPZ Požarevac i nalaže da bi isplate 480.000 odbitaka za plate i suspenziju i 100.000 dinara kamate, tako da su mi isplatili ukupno 580.000, što je okruglo 5.000 eura. I sad, gde je trenutno vaš status? Ponovo sam, da. Dobio sam otkaz, ne bi u detalje, ajde se moram da pretrčim. Znači, 16. marta Milan mene povlači iz ovaj, ja sam radio u zadnjih 5 godina u istražno-prekršajnom zatvoru, jer su me sklonili iz karantina. Pre toga sam radio u odseku za ispitivanje ličnosti, kao socijalni radnik i ovaj, ajde kažemo, osoba koja se bavi procenom i karakteristikama ličnosti. I Milan me vraća, pošto se taj zatvara istražno-prekršajni koji je na drugom delu grada, ali pripada normalno Zabeli, gde sam vodio prekršajno kažnjena lica, ljude koji nisu imali da plate saobraćajne kazne, koji su remetili javni red i mir, koji su bili kažnjeni od 15 do najviše 35 dana zatvora, 40 dana. Ali me i to nije smetalo, ja nisam bio kompleks kao, eto, taj pokojni Antić. Mi je nije to odgovaro, šta mi briga, bilo to mi je da nemam mnogo posla i da nisu teški slučaje. I vratio me ponovo i stavio me u kancelariju, pošto nije imao gde da me smesti kod Nenada Popovića, zvanog Pop, koji je referent za uslov, u tom trenutku referent za uslov i pomilovanje. Radi se o martu 2022. prošle godine. I ja sam inače bio u dobrim odnosima, veoma dobrim odnosima sa Popovićem, od ranije, i on je prečutno držao neki kafić, internet kafe u Požareću, gde sam ja svaki dan pio kafu, po jednu ili čak i dve, ujutru i uveče. I druži se s njim jer je poreklom njegova majka iz Raške oblasti, tačnije sela Dobrinje, Tutinska opština, i on je mnogo voleo tamo taj Imerski Kološ i to selo, i onda smo, nikad nismo imali reč. I zemljaci, i kolege, i drugari. Tako, nikad nismo imali problem. Međutim, šta se dešava? Milan i on i upravnik sklapaju trojni pakt savez na predlog Milana kako da ja dobijem otkaz. A zašto? Zato što sam 3 meseca pre ovoga bio upućen, Milan me u stvari zamolio da uđem u karantin jer se stvorila velika gužva i njih je bilo samo troje, ne mogu da odrade posao.
I ja sam bio 3 meseca tamo, pre dolaska, znači iz istražnog u karantin, i navata Milena da je falsifikovao moj upitnik. Znači radi se upitnik, mali upitnik je za lica do 3 godine i veliki upitnik za lica koja suđena 3 i više godine. Da bi to lice izbacio poluotvoreno, znači smanjio je broj bodova za 2. Jednom dečku koji je sa Umke i čija je majka školska drugarica Milenu, znači nije uzao mito, nego je učinio komšiki. Ali trebao je samo to da mi kaže, a ne da ispravlja moj upitnik. Što je nedozvoljeno. Znači, Batelje je upočinio krivično delo falsifikovanja javnih isprava. I ja sam to primetio i rekao sam mu, nije trebao tako da radi, kada on počeo da se dere, da viče na mene, i onda, da bi mi se osvetio zbog toga, ja nisam treba da pokrenem to upravniku, da dižem, tu zovem nadzor, da dižem, da pravim cirkus oko toga. Samo zovem, trebaš da kažeš, a ne da ti menjaš sa svoju ruku. Ja ne bih bio protiv. A nije gotovo. I onda je on odlučio da bi se osveti. A ta osveta je bila dragonska. Da namesti da ja napravim neki incident, pošto sam i ja tanki živac. I to dobijem otkaz sa svim legalom. Mene kolegi obaveštavaju šta bi se sprema. Mada nikad nisam imao formalnu grupu, nego sve sto neformalne informacije. Ad hoc. Pazi se, Bruno, smeštaju ti da ti nešto napraviš, ovaj će te Popović provocirat, da ti kreneš na njega, da ga opsuješ ili da možda udariš, i to je tvoj kraj. Znači, ja sam bio spreman za Popovića, ali Popović nije bio spreman za mene. On nije znao da ja znam. Bio sam korak ispred njega. I onda je on počeo danima da me provocira, a uvek u prisustvu Miljković Strahinje. To je dečko koji sad radi kao vaspitač, a inače je završio bogosloviju. Nije pop jer se nije oženio, nego se zaposlio kao vaspitač u zabiru. I onda nas je Popović kad bi, pošto ja sad im zim tu radim, Strahinja dođe kao kolega kod Popović Zenada. Miljković, čudno prezime, mislim. Nije čudno, nego je poznato. Nešto je poznato. Nešto mi je poznato. I onda je Popović predlagao da mi, ajde, pošto sam ja nazovi vernik i poznavalac Biblije, odnosno Starog i Novog Zaveta, čitam to. On je da poznam, nego čitam i to me zanima. Stari Zavet, Novi Zavet, ipak, kako se kaže, svi treba da znamo, ali Stari Zavet ima mnogo ličnosti, događaja, istorija je, nekoliko hiljada godina se prati. I onda je on insistirao da mi odmerimo snage, ko bolje zna, Popović, ja i Strahinja. Ja sam rekao, dečko je završio bogoslovski fakultet, on je imao, ajde kažemo, on je stručan, stručan, pa ne mogu ja s njim da se merim. Ali je Popović insistirao i ja sam se upecao, a nisam trebao. I prvo pitanje što me je pitao Strahinja, ko je napisao Davidove psalme? Ja sam mislio da je to trik pitanje. Pa rekao, valjda David Dečače, o čemu ti pričaš. Koja reka teče ispod Savskog mosta. Pa verovatno Dunav. Pa da. I onda smo mi počeli tu raspravu. Kad god bi nešto bolje znao, Strahinja od mene, normalno. Imena, događaje, stare proroke, stare, kako se kaže, careve, sve je znao. I Starog Zaveta. Kad bi on poentirao, ja nisam ovoga zasetio, ovaj je skakao, a vidiš da ne zna, Popović je dodavao ulje na vatru. I u jednom trenutku ja sam trebao da se izvučem iz te situacije gde sam morao, kako se kaže, mi kažemo pazarci, dignut na hušku, dižu me, prave cirku sa mnom, mi kažemo dignuti na hušku. I u jednom trenutku sam ja rešio da to izbegnem, ali nisam mogao, zato što nikako da se izvučem. I onda ja skrećem temu razgovora kao veliki majstor komunikacije i kako se zove, koju sam normalno morao da imam sa osuđenicima. Skrećem temu, ali bitnu za Popovića. Rekao je, jeli Popoviću, Pope, ovaj kad vidiš što držiš, rekao, vidim, imaš 4 radnika. A to ne su maloletnici. Rekao je, su radnica maloletna i da li su prijavljeni? Znači, skroz sa Biblije Starog Zaveta, ja ga bacam skroz drugu temu. Oni nisu bili prijavljeni, a plus su bili maloletni.
Znači, nisu uspeli da rade, nisu imali, imali su po 17 godina. Jedno je samo bilo prijavljeno, koje je ima, koji je, da li je bila devojka, koja je imala 21 godinu. I onda je on skočio kao pare. Šta se ti to, šta to tebe briga, šta ja svoje radnike prijavljujem i da su... No. I onda je prišao do mene. Znači, kako ja sedim tu, ovde je sto, on je prišao oko, u me za grlo, počeo da me davi, čovjek je, kako se kaže, znači, sto je poludeo, ne mogu zvuk, i kako me je drmusao, ja sam udarao ovde, ovako me je drmusao, udarao sam u fotelju boko, slabinom, i onda mi je na noge ogožilje, moram da ga pokažem, ja ne možem da se, da. Taj ogožilje je bio mnogo veći. I posle toga sam ja otišao na hitnu, ja su konstatovane, ne, nego sam sačekao da dođe Milan. Napisao sam službenu belešku iz toga, nisam otišao taj dan. Podeo je Antić Anđeli, pošto Milan Veselinović znači nije bio tu, bio na odboru, koji ja ima kancelariju do, i pitao je se, čula ga labo ovamo, onda rekla nisam. Rekao, kom ću da dam službenu belešku o događaju koji se upravo desio, gde me je napao, fizički davio Popović Nenad. Ona je rekla, meni nemoj da daješ. Mada je bila ovlašćena da uzme ono tu belešku. A kome rekao da je dam, kaže, daj Milanu, on dolazi za 15 dana sa odbora. To je bilo znači 16. Marta. Milanu sam ja službenu belešku stavio na 100 2. aprila. Ništa nije reagovao. Znači nije me pozvao, da bi ozbiljan problem. Sutra dan, znači nije bio tu, ja sam mu stavio na 100. U kancelari. Sutra dan ja odlazim kod njega i pitam ga, jesi pročito ono, on ustaje, počinje da viče me, šta ti tu samo neke beleške pišeš, više ti dosadno, izlazi napolje, hvata me ovako za majicu i izbacuje me, fizički, vrata su bila poluotvorena, udaram u vrata i izlazim, izbacuje me na hodnik. I zatvara vrata, jako se čuje, pa, vrata su pukle i zatvorio, izlaze, vidiš Miroslav Vaspitaš iz jedne kancelarije, izlazi načelnik službe, zdravstvene službe, Saša Stojiljković. Pitaju šta je bilo? On rekao, ništa je bilo, me izbaci iz kancelarije. Oni posle nisu teli da svedoče. To. Imaju kamere, dve kamere imaju priliku tog izbacivanja, kao i kamera ima, postoji u hodniku, kad sam ja izašao iz kancelarije Radovića, ne Radovića, nego Popovića, i gde se držim za vrat. Ni to nije uzeto ni u policiji, ni kod javnog tužioca kao dokaz. Nego su mene, posle toga, nekoliko dana posle toga, doručak je kod nas van zatvora. Idemo u naš hotel preporod, koji je udaljen do 200 metara od ulazne kapije. On je u sklopu, ali je i za civile, i za radnike, i za građane. I ja sam pošao na doručak oko 9:30, i onda sam svratio do kola da uzmem nešto i u tom trenutku su naišli Popović Nenad i Ilić Nikola. I da čisto vaspitač je njegov, ajde kažemo, drug. I imao sam jednu repliku male bejsbol palice u kolima koju sam kupio zato što moj sin koji radi u inostranstvu voli da igra bejsbol. Pa onda sa to malo bejsbolnicu ili ja bacam pa on udara ili on. To je kod Kineza kupljena za 200 dinara. 55 sa tima dugačka, a inače je prava dugačka 110. To samo može da bude replike. I kako su oni išli, ja sam se malo uplašio ovog Popovića, jer je on bio i kickbokser, i trenira bodybuilding, i navodno se hvalio da diže 150 kg iz benča. On bi me, znači, golim rukama bi me sableo. Kako su išli ka mene, ja sam mahinalno uzao tu bejsbol palicu i samo je stavio uz nogu, nisam je podizao. I kad su prišli, Popović se obratio meni prvi, sa rečima, šta ćeš sa tim? Ono, grubo. Ja sam rekao, dečko, s tobom ne pričam. Nikola, ti šta radiš, kako si? Nikola rekao, dobro. I prošli su. Da bi o mene prijavio kod upravnika i napravili službenu belešku o Nikola, da sam ja njemu pretio sa bezbolnicom, da ću ga polaviti. I zbog te pretnje, i tužio bi sudu, vodi se i krivični postupak u osnovnom sudu Požarevac, i zbog te iste prednje sam dobio otkaz. Eto, to je ta priča. Da. I sada, vi ste tužili njih, oni su tužili vas, gde smo sada formalno pravno?
ovo što je on mene tužio privatno, da. Znači taj postupak na sudu, osnovnom sudu Požarevac, to je nebitno. Tu ću biti kažnjen ili oslobođen, ili kažnjen uslovno zatvor 3 mjeseca na godinu dana, da ne ponovim isti prekršaj, da me razumite, uslovno ću biti kažnjen. Ili novčano. A ovo upravni spor u Kragujevcu, u stvari upravni sud Beograd, ima ekspoziture Kragujevac, Niš i Novi Sad, pa je palo u Kragujevcu jer Pazar je pripada tom regionu i Požarevac. To je u toku. Još nije, šta je ovaj, kako funkcioniš upravni sud? Upravni sud sve te predmete rešava za dan, ali je obim koji imaju, broj predmeta preko 100.000 i ja sam na red čekao za prošlu suspenziju. 5 godina, od 2017. do 2022. Sad je, kažu, taj rok smanji na 3 godine. Znači, ja tek za jedno 3 godine mogu da očekujem, eto, rezultat. Jel očekujete pozitivno? Pa, naravno. Pa, dobro. Dobro. Predlažem da u nastavku razgovora u drugom delu emisije razgovaramo o temama koje će našim gledalcima biti još interesantnije od ovoga do sada, a to su najinteresantniji zatvorenici Zabele s kojima ste vi bili u kontaktu, razgovori sa njima. Napravit ćemo malu pauzu. Vrlo brzo se vraćamo razgovoru sa Brunom Dobrićem. Ostanite uz Kanal Fajter.